Ma naravno, koji svi Bosanci i Hercegovci da sam i ja gledala. Stigla sam u Sarajevo u 11:30 i taman kad sam uključila televizor, mi dobili gol. Dogledala utakmicu do kraja i dobro su se držali naši dečki. I sigurno je da su oni vrlo kvalitetna ekipa, Argentina nije bezopasan tim i ja im čestitam od sveg srca. To je malo teže pitanje, ali očito naši sportisti su jako dobri sportisti i politika mora voditi računa o tako kvalitetnim dečkima i djevojkama.